Tačka povratka je organizacija koja je most između srpskog društva i naše dijaspore, a ovo je naš podcast. U njemu ćete čuti priče naših ljudi koji žive u inostranstvu, naše dijaspore, međutim i naših povratnika i uspešnih individualaca i timova koji stvaraju u Srbiji. Naša današnja gošća je Helen Babić. Filantrop, osnivač Ideja Creative agencije, mlada i uspešna poslovna žena i neko ko je sa 16 godina već osvajao modne piste Milana, New Yorka, Londona i Pariza. Od toga kako je živjeti život iz kofera, menjati vremenske zone i po nekoliko puta u toku jedne radne nedelje, pa sve do toga kako se od jednog crteža u restoranu razvila ideja za aplikaciju i povratka u Srbiju, prilika koje su joj ovde sačekale, energije ljudi i šta je to drugačije u Beogradu 2022. u odnosu na onda kada je ona ovu zemlju napustila, Helen je sa nama podelila svoj nesvakidašnji put. Sigurni smo da ćete u ovom razgovoru uživati isto koliko smo i mi. Helen, dobrodošla. Mnogo mi je drago što si odvojila vreme da se u svom gustom rasporedu i preko kenskim putovanjima nađeš sa nama i da popričamo malo o tvom životu cirkularnog migranta, da koristimo našu terminologiju. Hvala ti što si odvojila vreme i hvala što si došla danas. Znam da si još uvijek pod jet lagom, ali... Da, jedno 7 sati više kod mene u glavi sad, ali ok. Znači, onda je sasvim ok što snimamo popodne kao da je uveče, ponašamo se kao da smo izašli kao da je petak veče, da, apsolutno. Tačno. Super. Super. Ja bih voleo zapravo da počnemo, sad ti si imala jednu izuzetno, ajde kažem, i zanimljiv život i zanimljivu karijernu putanju. I sad, neki ljudi znaju, neki ljudi prate, neko prisutno si u javnom životu na mnogo različitih nivoa, ali ja bih voleo da mi krenemo zapravo od onog prvog puta kada se Helen spakovala i napustila ovu zemlju. Kako je uopšte došlo do toga? Ali vratio bi se opet i iz onih naših prethodnih razgovora, vratio bi se opet na neke detalje. Baš sam razmišljao o tome kako zapravo neke sitnice koje dobijaš kada si klinac, koje te kao posle negde oblikuju. Ali ajde reci nam kad si ti prvi put spakovala kofere i otisnula se u beli svet. Pa ja mislim da je to bilo, pre svega hvala, što ste me primili i što imamo sad priliku da pričamo o tako divnim stvarima životnim. I želim da podelim naravno i sa vama i sa vašim pratiocima neke interesantne životne i stvari i lekcije i putovanja, tako da mi je baš zadovoljstvo da budem ovde. Što se tiče kofera, ne želim više da ih vidim, toliko sam se puta spakovala i raspakovala i kao spustila kofer negde, to je to, tu živim, to je život i onda idemo dalje i onda idemo dalje i tako iznova i iznova kao iz nekog filma. Ali prvi put je bilo 2019. kao dete, kao baš klinka, sam dobila ponudu od parijske agencije modelinga da odem tamo na sezonu, da probam da se bavim modelingom. I sve to negde kao mladoj devojčici koja uvek želela, kao ja ću da šetam kao Naomi Campbell, ja ću da se slikam kao Claudia Schiffer. Sve to veoma onako delovalo opipljivo, divno, super, jedva čekam. Međutim, kada je došlo do toga, sećam se bukvalno tog dana, bila sam na castingu i sad nas gledaju kao meso jedna, druga, drugo meso, treće, četvrta, ovako nas zagledaju kao butkica, ajde, kao ova može, ti dobiješ neki strah, blago strah, jer si ti tu posmatran kao neki objekat, ti više tu nisi osoba sa kojom neko priča, koju neko gleda, nego hajde vidim ovaj objekat, da li bi mogao, ne bi mogao. I ti doživiš onako kao neki šok u tom trenutku, pri tom 2019. imala sam recimo 15-16 godina. 2009. I sad ne znam kako uopšte da se ponašam prema tome. S jedne strane želim da odem u Pariz, taj grad svetlosti, želim da vidim tu visoku modu, stvarno želim da uživam u tome, ali sam bila totalno nesnađena, kako da ti kažem, dete koje nešto kreće negde, pakuje kofere, a opet ovde u Srbiji mi je sve, i život, i tadašnji prijatelji, i škola, i sav taj neki period bezbrižnog detinjstva u kome sam živala, pre toga ja nešto to ostavljam i ja negde idem. Tako da je 2009. bila prvi korak i sletela sam u Pariz, naravno niko te tu ne čeka sam sa sobom, internet tad još nije bio do
tog nivoa da možemo sa Google mape da pratimo preko telefona, nego je to sve bilo kao šalješ nekom SMS, neko te čeka. Znaš kao malo film Taken u fazonu, znaš, možda ćeš otići da se baviš modelingom, a možda ko zna gde. Tako da, eto, tu negde počinje taj moj put u inostranstvo 2009. Ja pretpostavljam da je taj Pariz kao grad svetlosti, koji zapravo ima ono i neko svoje lice i neko svoje naličje, ja bih volao da se dotaknemo jednog i drugog, barem ukratko onako. Pretpostavljam da zapravo taj glamorozni svet negde ima i neku svoju ono i posebnu energiju i da upoznaš neke super ljude i da kao, kako da kažem, ono, otvoriš vidike i prema ljudima koji imaju potpuno drugačiji i osjećaj za dizajn i za život i neki drugačiji tempo, odnosno ono što su navikli kao ljudi s kojima komuniciraš svaki dan kod kuće. Naravno. Ali pretpostavljam da taj svet nosi jedan veliki broj izazova koji su možda i životno barem, mogu da bude onako dosta i crni i sivi, koji ti isto tako oblikuju i pomažu ti da postaneš ono što si danas. Kad je tebi taj neki prvi ono kontrast bio onako šok ili kad si ti negde shvatila da kao, čekaj, ovo je baš kao, ovo je sad neka ozbiljna džungla. Pa znaš šta, nikada nismo spremni svaki korak u poslovanju bilo kom. Znači, da li završiš fakultet i sad, eto, prvi dan si u kancelariji, upoznaš direktora. Ili kao što se meni desilo, ja sam neko dete, dolazim za njih iz neke male zemlje tamo ko zna gde i ja sam za njih jedan objekat koji će njima praviti pare i tako će me vrtati ko kako stigne otprilike. To je njihova perspektiva koju ti tad ne vidiš naravno, a moja perspektiva je opet želja i volja ako sam dobila priliku da me ipak tako jedna velika svetska agencija prihvati da ja budem deo tog sveta, ja sam bila užasno ponosna. Ali sa druge strane opet u tom nekom strahu jer sam bila bačena bukvalno iz jednog malog grada gde sam odrasla sam u Pančevu, naravno opet Beograd je blizu i provodila sam vreme i u jednom i u drugom gradu, ali generalno Srbija je bila ta koja nas je uvek nekako štitila, uvek imaš roditelje, prijatelje, rođake, svi su nekako tu da ti se nađu. Da sam dobila 2009. onako šamar dolazim, ljudi ne pričaju engleski u Parizu, to jest pričaju ali ne žele da pričaju. I ja sad za najosnovnije stvari koje sam ja želela da pitam, izvinite gde je ova ulica, kako da dođem do tog i tog trga, imala sam neko no se pa posib, no. I samo je to bilo nekako kao šutiranje onako u glavu mic po mic, ne može, ne znam, neću, ne mogu, ne želim da ti pomognem. I onda je to jedan veliki šok da ti tako i dalje bauljaš po nekom stranom svetu, a naravno, pošto sam veliki profesionalac i tad od perioda kad sam bila klinka, pa i dan danas ja želim da stignem na svaki casting na vreme, ja želim da završim svaku svoju obavezu na vreme, da dobijem peticu uvek, onako bila sam baš dosta što se tiče svega organizovana uvek i perfekcionist, znači mora to da bude do perfekcije. I ja moram da stignem na tu lokaciju i ako ne znam ni jezik, ni način, ni šta god. Tako da je bilo dosta teško i sad iz ove perspektive gde sam malo zrelija, starija, vidim da je to bilo itekako teško životno iskustvo, ali opet neki ti koraci i ta težina me negde uobličila u ono što sam ja danas kao osoba. Reci mi Pariz je nekako bilo, da kažem, ono, ta neka tvoja prva ono, globalna stanica i ja mislim da ti otvorila ti je vrata ne samo modne scene u Parizu, to ti kad postaneš model, to je onda Milano, New York, nekako svet ti se otvara, sezone se ređaju. Nežu, da. U kom trenutku to prestaje da bude, u kom trenutku to postaje negde već viđeno za tebe, u smislu u kom trenutku to postaje mašina u kojoj si ti u fazonu, ja odnosno kao prvi put New York Fashion Week, pa kao prvi put je taj fazon, onda sledeći put, treći put, peti put, već pretpostavljam da ima onaj moment nekako kao tebi je to sad sve već isto, iako se kao menja se sezona, menja se moda, ali kad si ti negde shvatila da ti možda od tog sveta želiš malo više ili da od svog posla želiš malo više i kad te to zapravo nateralo da malo možda promeniš? Ja mislim da je to neki period sazrevanja kada se završi ta neka srednja škola, kad malo više i znamo i malo više znamo šta ne želimo u životu i šta želimo. I modeling je bio divan period mog života gde sam ja stvarno rasla u tim stranim zemljama i poistovećivala sam se sa njihovom kulturom i navikama vezano za posao. I ako sam ja bila model, generalno sam radila za velike kompanije gde sam bila u
jako bliskom odnosu i sa ljudima iz sfere ekonomije i sa ljudima iz sfere prodaje i sa ljudima iz sfere marketinga. I onda me tu negde, s jedne strane, koliko god je to bilo teško, stojiš recimo po 12 do 14 sati na štiklama i niko ti dobar dan ne kaže i apsolutno su svi u fazonu Marl, come here, Marl, onako kao kuc, kuc, dođi, dođi, apsolutno te niko ne poštuje, ni najmanje na nekoj ljudskom nivou. Opet sam ja shvatila to kao neku priliku da naučim neke stvari koje definitivno te niko ne uči u školi, na fakultetu. To je neka praksa, radna praksa koju sam ja imala sa tako malo godina, od 16. do neke 21. godine. Tako da sam stasala u okruženju tih velikih biznis kompanija koje su dan danas najveći na svetu, radeći jedan posao, ali sa druge strane sam imala priliku da upadnem i da dobijem iskustvo iz svih tih sfera njihovog poslovanja, što je bilo super. I onda kad god bi pomislila, ja, što je modeling ovakav, što je onakav, teško je, ne plaćaju na vreme, spavamo sa miševima na podu, to su model apartmani, prokišnjava ovo, dešava se ono, ne znam, 7-8 žena prljavih do zla boga u istoj sobi spavaju i tako, fenomenalno. Onda shvatim, imam opciju da ostanem ovde, da se izborim za neko svoje mesto, da usavršim jezik koji sam počela sve bolje i bolje da pričam, recimo francuski ili italijanski, u zavisnosti gde sam tada bila. I onda kako god pomislim da se vratim ili se vratim u Srbiju u periodu nekog, da kažem, polaganja ispita ili u periodu nekih praznika, onda mi je drago kad se vratim u taj, ne znam, Milano ili Pariz ili London, iz razloga što sam imala prilike da učim. Imala sam prilike da negde sebe gradim kao ličnost i da izvučem najbolje od tog hobija koji je tada bio u mojoj sferi života, eto, tako da kažem. Meni je zanimljivo bilo kad smo pričali prvi put, ti zapravo nikada nisi napustila, i to ono što se zapravo dešava mladim devojkama, da one zapostave obrazovanje, ti si neko uvijek imala fokus, to, škola, fakultet, imala si onaj moment u kome kao ja želim od sebe da izgradim jednu kvalitetu mladu osobu i kao ovo je izazovno i divno i oduzima mnogo vremena, ali ti nisi nikada zapustila svoje obrazovanje, što mislim da je jako bitna stvar. Mislim da, ono, koliko sam ja shvatio iz tvoje priče, tebi je to uvek bilo ono deo neke tvoje discipline i nečega što si na kraju krajeva naučila u kući. Kao, kako da kažem, ono, deo onoga što ti porodica usadila i što je posle kasnije otvorila i neka druga vrata. Naravno, veoma je bitno, bez porodice ništa u današnje vreme i malo zapadna kultura beži od tog kulta porodice. Nekako je zapad me naučio da je svako sam za sebe. Apsolutno se možda porodica vidi u periodu Božića ili Uskrsa, ali nikada između, i ja mislim da je to jedan veliki hendikep. Naravno, ne možemo svi da biramo idealnu porodicu i idealno okruženje u periodu odrastanja, ali moja porodica je bila tu, dali su mi jedan period tog čeličenja kad sam kao klinka otišla da spavam na dušeku na podu, da vidim način zapadnog poslovanja i da vidim koliko je teško jedan evro zaraditi, koliko je to u stvari naporno. Dali su mi taj neki period prilagođavanja da osetim na sebi šta znači biti pod staklenim zvonom mame i tate, a šta znači opet biti radnik, truditi se i boriti se sam za sebe. Međutim, mama je dosta često dolazila, sam ipak bila dete u tom celom svetu, dosta često me obilazila, da li u Parizu, da li u Milanu, u Njujorku, svude, negde bila deo mog odrastanja, do perioda kad nije shvatila da sam negde dobila određenu zrelost da mogu sama, ali to je užasno bitno jer mnogo mojih koleginica su samo želele da pobegnu. Sad kad kažem koleginica, to su devojke, ne znam, možda iz naše sredine, to su deca koja su došla negde iz mnogo ruralnih i težih sredina, to su devojke koje su dolazile recimo iz Sibira i sad ona ne želi da se vrati u hladnoću, ona ne želi da jede krompir ceo život, a ovde se nudi kavijar i ne znam šta na tanjiru pod uslovom da uradi što to i to. I onda je bilo jako teških nekih životnih sudbina, opet lekcija za mene koja sam bila negde zaštićena jer je mama donosila i hranu i kuvala i bila je tu i za mene i za moje prijateljice, a mnogo tih devojaka nisu mogle da imaju ni podršku i ako bi pozvale kući da nešto kažu, samo su im rekli ostani tu, to ti je to, ne vraćaj se. I onda je ta težina tog samog modelinga bila onako užasno, kako da kažem, tužna i pomalo depresivna, da ti shvatiš da neko nema izbor. I da si tu gde si sad, ćuti, šta god da ti kažu u tom nekom poslovanju, ti moraš da ostaneš tu. Ja sva sreća to nisam imala.
Ja sam imala tu onako podršku porodice i prijatelja sa svih strani, kad god mi je bilo teško, sine, pakuj kofere, vrati se, čekamo te, čekate, ne znam, porodični posao, ako želiš to da nastaviš, ako ne želiš, bilo kakav posao ovde, imamo da jedemo, imamo da živimo, ne moraš trbuhom za kruhom, bukvalno. Tako da sam uvek imala tu opciju B i sećam se da mi je to užasno značilo. Kad god sam imala neke i uspone i padove poslovne, negde sam mogla da se vratim u neku svoju oazu i na kraju krajeva sećam se prvi put iz Njujorka kad sam došla kući posle neke zime teške, recimo januar 2014. Minus 30 je bilo jedno mesec dana, apsolutno. U Njujorku škole zatvorene, saobraćaju u kolapsu, ja spavam na nekom krevetu na spratu i to je jedini prostor koji sam ja uopšte imala živeći tamo, jer sam delila stan sa 5, 6, 7, ko zna koliko žena, i sad kad dođem posle celog dana jurnjave po kastinzima ili revijama ili šta god, ja se želim malo da se opustim. Jedina opcija, to jest jedini ono metar svoj koji sam imala je bio taj gornji deo kreveta na sparatru, da ja kao mogu da legnem ili sednem ili bilo šta u svom žili, jedem, i pošto morala tu i da jedem i sve se dešavalo u tom jednom krevetu. Ove, i onda shvatim kad sam se vratila prvi put kući, prva stvar, ja sam pipala ovako svoj krevet. Sam bila toliko srećna što ja u stvari imam ono pravi krevet i da imam ovaj neku sigurnost i neku toplinu, i kad otvorim frižider uvijek je pun i znaš, to su neki ljudi koji me vole i poštuju malo više. Tako da sam imala tu sreću da mogu da se vratim, da imam gde da se vratim. Opet prijatelji moji sa fakulteta, ja sam negde manje više uvek bila kao homesick, volim da radim, poštovala sam svoj posao, poštovala sam ovaj, i firme i agencije i sve ljude sa kojima sam sarađivala, ali uvek sam negde znala, aha, vole me samo dok zarađujem, to je njihova stavka. I onda dođem recimo na fakultet i svi se oduševe kao evo ja došla da položim neki ispit i ja sam njih pitam kako je, šta je, ja sam sva uzbuđena šta se njima dešavalo. Oni su naravno s druge strane bili uzbuđeni šta se meni dešavalo, jer prate slike, jer prate moj ovaj razvoj karijere i sve to, i naravno i susret sa poznatima i mnogo nekih zanimljivih provoda i putovanja i svega, i oni su toliko bili ovaj, zainteresovani da čuju šta se to sve meni dešava u velikom svetu, a ja sam samo želela da sedim ono, u tom kafiću pored fakulteta sa njim i da ne radim ništa, znamo da ispijemo kafe i da ovaj, pljujemo po profesorima. I meni je to highlight bio života, što recimo taj možda deo odrastanja mi je nedostajao, ti studentski dani, studentska okupljanja, žurke, jer sam ja imala studentske dane, ali to znači, aha, ako ne radim, evo knjiga čitam, učim, pripremam ispit, a ako radim, onda u pauzama nekim dok sam u metrou, u avionu, opet moram da učim za ispit. Tako je to bio jedan period, onako poprilično vojnička disciplina, samo izabrana, nikome, znaš, kao nije terao, moraš. Da. Nego sam sama birala da eto, budem perfekcionista u poslu, da budem ovaj, predana đak, i uvek sam birala tu školu u odnosu na, na karijeru, jer sam znala da je to veoma kratkog daha. Ja sam kao mlada bila okružena devojkama koje su starije od mene mnogo. Bila je recimo jedna devojka koja je bila tada recimo starija od mene pa 15 godina, tako nešto da kažem, ajde da kažem žena od negde 30 godina, da u nekom periodu ja shvatam da ona nije završila ni srednju školu. Sad mi pričamo naravno na sve teme, drugarice, družimo se, i onda shvatim koliko su te neke stvari poraz u tom poslu. Aha, napravila si pare i šta posle, nisi više ni mlada, ni lepa, ni chilla, i ne interesuje te da čitaš i ne interesuje te da se baviš bilo kakvim, da kažem, kursom ili istraživačkim radom ili bilo kakvom sferom mentalnom svog bića. Znači, apsolutno samo ko je šta obuku, ko je kakvu štiklu stavio, i to je meni bilo onako poražavajuće, da baš strašno. Da konzumirate taj svet. Da, kao i dobro, i šta ćemo sad, pričamo o castingu, štikli i dokle više to. I onda me malo i to poražavalo i negde vraćalo u bit svoje ličnosti, da ja to ne želim da slušam, da ja s takvim ženama, osim što moram da radim i da ih poštujem u nekom trenutku, zajedno smo na pisti, zajedno smo iza kamere, ispred kamere, da apsolutno nemam nikakvih dodirnih tačaka i da mene taj se totalno ne zanima. I da čak te revije koje su bile tako velelepne, divne, i taj moment slave je bio toliko divan samo trenutka kada se to desi, pre toga i posle toga apsolutno mi to nije negde ispunjavalo. Sad ću da kažem, volim dobru cipelu, volim dobru torbu da kupim, uživam onako u lepim
haljinama, ali kao na kraju krajeva posle toliko godina nošenja istih stvari koje sam 1000 puta obukla i skinula i obukla i skinula, nekako izgubi tu vrednost. Mm-hmm. Nemaš više tu toliko ljubav prema tome. Demistifikuje se. Da, jer je nekako materijalna stvar koja znam da može da se pocepa, isto tako može da se zašije i opet nema neku pretjeranu vrednost. Mm. Šta bi rekla da ti je od svih tih gradova u kojima si boravila u tom periodu, od kad si zapravo prvi put otišla do 20 neke godine, je li bio neki grad u kojem si ti osjećala kao da je kuća, u smislu ono gde si ti osjećala kao svoje, ili gde si se osjetila da možda najviše pripadaš u tim godinama, u tom mentalitetu, ali ono, je li bilo negde si bila fazona, uf, kao ovde mi se dopade, kao ovde bi možda mogla malo... Da, duže da ostanem. Opet po meni, ja sam dosta komunikativna i volim da budem sa ljudima i izrazito preziram samoću, jer sam dosta dugo živela sama i onda gde god da se pronađe neki kao prijatelj, neko ko može da ti predstavlja porodicu ili negde da te emotivno ispuni, ti gradovi su mi značili mnogo. Uh-huh. Znači vezuješ ih za ljude? Naravno, apsolutno za ljude i mislim da možemo sad u prijatnom društvu da sedimo nas na klupi i da nam to bude najbolja noć u našem životu. Iskusili smo sve to ili kao eto da plačemo u zamku i da nije to to. Tako da upoznala sam mnogo raznolikih ljudi, različitih karaktera, od ljudi koji su postali dan danas možda i prijatelji kao bliska porodica do ljudi sa kojima stvarno nisam mogla da ni dve, tri reči progovorim. Tako da je svaki grad negde gradio moj odnos prema tom gradu vezano za ljude. Pariz je bio veoma težak, apsolutno nikoga ništa nije zanimalo osim da budem tu gde jesam i stvaram pare za te modne agencije i za klijente i stvarno do dana današnjeg nikad osmeh nisam dobila u Parizu, nikad zahvalnost neku, nikad neku ljudsku, da kažem, osobinu koja bi bila tu, da kažem, ja što su ovi ljudi dragi, što ovaj grad divo. Ne, apsolutno uvek bilo ne i uvek je bilo nekako doviđenje, prijatno, nisi odavde i što tražiš ovde, to je Pariz bio. Milano je bio dosta drugačiji. Milano je grad koji mi je uvek nekako prirastao srcu jer su ljudi bili topli i potrudili su se da mi nekako, bar na jedan period dok sam živala tamo i radila, budu deo porodice, da kažem. I to apsolutno ljudi koje nisam ni poznavala, ljudi na ulici, ljudi iz komšiluka, uvek su bili raspoloženi, uvek su želeli da bilo kome mladom na ulici nekako pomognu, da se tu nađu, rukama i nogama, pogotovo rukama Italijani, uvek su, iako nisu pričali engleski, nekako bi mi dali trenutak pripadnosti da ja tu treba da budem i da će oni meni da objasne nešto i da mi pokaže, da mi pomognu. Mnogo prijatelja sam stekla tu, međutim, tržište Italije tada nije nešto bilo za moje poslovanje idealno. U smislu, mnogo sam manje privređivala nego u Parizu, ali sam bila mnogo srećnija. Sam bila u fazonu sad agencija, naravno i agencije matične te koje te u tom svetu negde guraju i tvoji menadžeri su uvek te teraju, mislim ne teraju, ali predlažu ti da ideš na tržište gde oni mogu najviše da zarade, naravno. Ali ja sam bila u fazonu, ne, ali ja želim da idem u Milano ili u Atinu koja se plaćala još 90% manje od svega toga, ali ja kao obožavam Atinu zato što su ljudi tamo divni i topli i tako. Znala sam da pobegnem, vikend neki kao, moram da idem neki ispit da završim i onda zapalim tamo gde mi se ide otprilike da radim i da budem u okruženju ljudi koji su topli, koji su dragi i na kraju dana da odem kući sa nekim osmehom, a ne da odem kući besna i ljuta što sam eto ceo dan provela u tom Dioru na štiklama i tako eto. Kad si negde shvatila da kao sad kao planiraš zapravo neku promenu, ajde uslovno rečeno, ti zapravo živiš iz kofera jako dugo i onda pretpostavljam to u nekom trenutku postane zapravo modus operandi, nešto što ti je dnevna rutina, nešto na što si navikla, ali kad si negde shvatila da zapravo moraš da želiš da promeniš da taj posao koji si videla i lice i naličije i glamur i sve ove stvari koje si rekla kao to, spavanje na podu, ti model apartment su kao stvar koja je sad već u popularnoj kulturi postala jedan sinonim tog nekog maltene nehumanog života za tako mlade, posebno za mlade devojke koje to dolaze maloletne iz Sibira, ne znam gde se nalaze, šta, kako, sve. Kada si ti shvatila da zapravo želiš da napraviš promenu i da nekako, aha, čekaj, ja bih sad ovde nešto pravila malo drugačije, ja sad ovo sve poznajem, imam sad i neka nova saznanja, imam neka nova iskustva, ja bih možda htjela malo da se prebacim u biznis stranu. Kad Helen postaje, barem u svojem mindsetu, ona mlada biznis žena koja piče ideju?
Pa znaš šta, to je ovaj, to je došlo negde samo od sebe, ali negde te i život vodi ili nosi u put, na put gde ti trebaš da budeš. Nikad neću zaboraviti kada sam imala 3 godine, recimo, završila sam neki kurs za male manekene, to je ono kad roditelji imaju višak vremena pa ne znaju šta će se, to je kada roditelji nemaju višak vremena pa trebaju dete negde da upišu, pa sam prošla sve te sekcije od balerine do modela i ovaj, raznih tih, pa nekako umetničkih sekcija, to je mene negde uvek zanimalo, ta umetnička duša sam. I onda sam sa 3 godine dobila diplomu kao malog modela, ja sam završila taj kurs i samo sam stala ispred mame i tate i kažem, gotovo je sad za igračice, pevačice i glumice i to je to. Ja sam negde svoj svet tako doživljavala i nije imao veze sa biznisom uopšte. A odrasla sam u kancelariji svojih roditelja koji su pravnici, advokati, gde sam imala dan, noć, negde iskustvo vezano za biznis i to me stvarno nije privlačilo nikada, da budem iskrena. Negde sam bežala od toga poslovanja odraslih ljudi, velikih kolektiva, kancelarija, napornih papira, to me uvek negde plašilo i nije bilo u mojoj nekoj viziji budućnosti. Međutim, kako te život negde dalje odnese, ja sam želela recimo u srednjoj školi da pobegnem od matematike i želela sam da radim nešto što je opet umetnost, pa sam htela baletsku školu ili jezičku gimnaziju, pa su mi tada rekli, aha, znači vi želite da živite u Parizu i da tamo radite, a ovde da studirate, pa ne može. Tako da su užasno bili nepopustljivi što se tiče mladih radnih ljudi, nisu želeli da osoba bude i student i radnik, nego samo da bude student i to ti je tako. Ako želiš da studiraš i da se školuješ, ovde si, ako želiš da radiš, idi radi. Dakle, to meni bilo onako malo teško i zato sam se opredelila za ekonomiju i završila nešto što nisam želela ni u kom trenutku mog života. Apsolutno me to nije interesovalo, ni brojevi, ni ekonomija, ali to je opet neka sfera koja mi je otvorila put ka sazrevanju budućeg radnika, danas nekoga ko se bavi marketingom i ko uživa u tom poslovanju. Tako da nekada stvari koje želiš možda nisu 100% te stvari koje trebaš, za koje treba da se opredeliš i to se meni desilo, da sam bila umetnik, neko ko voli muziku, neko ko voli glumu, dan danas uživam u tome, imala sam prilike da se oprobam ispred kamere i da par filmova snimim i serija, ali to je nešto što je opet sa strane hobi, nešto što je moju dušu ispunilo, ali od toga ne može da se živi, to sam shvatila, i da vrlo malo ljudi može da opstane u tom svetu umetnosti 100% i da samo živi od toga. Nowadays, ono, stvarno je težina da budeš samo umetnik. I onda mi je ta moja sfera poslovanja mnogo slatka sada, da imam ono što želim, u smislu kreativu kojom se bavim, da imam dodira sa umetnošću, ali da opet se bavim biznisom koji danas plaća moje račune i moj život. Reci mi, kad si zapravo odlučila da se vratiš, kako je sad tekao taj put nazad, šta je bio splet okolnosti i šta je bio mindset? Da li si uopšte nekad imala ni moment, sad možda mogla se malo vratim u Srbiju i da budem tu neko vreme, ili si stalno bila u zonu novi izazov, novi avion, pa, novi vrlo let? Vrlo dugo sam bila vođena tim izazovima, jer sam imala dovoljno godina da sam bila i dalje mlada u tom modnom svetu i nisam videla recimo tržište Amerike pa sam želela da iskusim to. Pošto sam kao sa Evropom završila, dosta tržišta sam obišla, za dosta velikih imena sam radila i bila sam tu negde zadovoljna i uvek sam želela još nešto više. Ajde, sledeća stepenica je New York, bila sam tamo 1,5-2 godine. E, tu sam već negde posustajala jer sam dobila određenu zrelost i shvatila koja je to mašinerija, koji je to novac koji oni od nas uzimaju, koliko se ja u stvari negde i loše osjećam fizički, tad su krenuli neki zdravstveni problemi, jer prosto nije normalno da ti radiš dan, noć, 20 dana na štiklama, 20 cm, da nemaš vremena da jedeš, da nemaš vremena da spavaš i da bilo čiji organizam tako funkcioniše. Tako da su možda te neke zdravstvene stvari koje su počele da mi se dešavaju vezano za želudac, vezano za ishranu generalno, jer kao zašto, sećam se jedne doktorke koja je nešto pregledala moj stomak posle 1000 tih putovanja i kao pa aha, zašto ja se sad uplašim, zašto ja imam, doktorka, taj i taj problem. I jedna simpatična Makedonka koja kaže meni, to ti je sine od života. Ja sad pokušam da ustanovim da li sam ja stvarno u nekom problemu, da li ja imam nešto,
to ti je sine od života, ne spavaš, ne jedeš, to ti je. I onda sam ja to shvatila kao neku opomenu, naravno. Reset button, a? Da, reset kao, aha, kad sam posljednji put ja normalno spavala, jela, kad sam sela da ja pojedem tu supu, a nisam je žvakala u metrovu ili sam jela neki oni trouglasti sandvič plastični iz automata i onda shvatam, aha, šta ja to žrtvujem, ovde imam svoj organizam, svoj život koji trebam da živim i posle 20. A s druge strane, ja sam neka mašinerija koja proizvodi nekome pare i sa tim parama onda odem platim lekove i tako se lečim i tako u krug. I to je bio prvi možda ovaj znak da kao preterujem i nije zrelo i nije realno da se toliko mučim i da toliko radim. Niko, ne samo ja, apsolutno nije bilo zdravo, zato što tempo modelinga je takav, apsolutno se sezone i sezone smenjuju sve brže i brže. Ako nećeš ti da stojiš 10-15 sati, evo, ova će da te zameni u milisekundi. I to je znalo da se desi, recimo ja kažem, zamolim nekog klijenta, izvinite, da li mogu do toaleta ili ja sam nešto gladna, ide telefon, zove se agencija, pošaljite još jednog roba, doviđenja, prijatno i tako. I onda ja shvatim, šta ću čoveče, ja ovde, super, lep je New York, zanimljiv je LA, sve ovaj strava, ali ja negde gubim sebe kao zdravu osobu, gubim sebe kao ličnost i sa svim tim parama na kraju krajeva šta ću da radim, znaš, lečiću se i ovaj, na kraju krajeva neću moći, ne znam šta da uradim sa njima ako ja nisam zadovoljna. Tako da sam tu prvi put počela da shvatam da taj posao nije toliko divan i da ni jedan posao na svetu nije nešto što treba, čemu čovjek treba da robuje, jer apsolutno profesija je jedna stvar, a život i to neko slobodno vreme je druga stvar i naravno pre svega zdravlje. Mnogo mladih greši, sve jurimo za nekim novcem, za nekim uspehom, za nekom satisfakcijom, na kraju krajeva šta imaš od toga, znaš, kao ništa bolje nećeš živjeti sa ove malo manje pare ili malo više ako nisi okej. Gde je tebi negde bio ono prelomni trenutak kada nakon što si usporila, kad si krenula zapravo, čekaj, ja bi sad možda mogla da radim nešto svoje. Gde je bio taj trenutak kada ti kažeš ja bi sad voljela da se oprobam u poslovnoj sferi, ali ne kao neko ko je izvršilac, nego kao neko ko sad, ko je ono, ko drži svoj biznis, znači neko ko sad prilazi, pregovara sa svim tim ljudima iz perspektive kao neko ko je ono klijent i partner, a ne samo model ono iza kamere. Kad je taj switch nastao? I kad si zapravo odlučila da se vratiš u Srbiju? Da, ima toliko nekih stvari koje želim nekako da podelim i da ispričam i pokušat ću da budem što kraće, iako ima dosta tema. Povezuj nit, pa ćemo, ono, niko problem, da, pa mislim, sve su podeliti. Zapravo zanimljive. Znači, ja mislim da neko život ne može da se ispriča u 45 minuta, ne, ali možemo da ispričamo i neke highlighte i da damo, kako da kažemo, ono, da ljudima koji slušaju damo ono što je cilj ovog podcasta, to je da im damo malo inspiracije za to da možeš uspešno da radiš na svim meridijanima, da je to pitanje, da je to pitanje nekog truda, rada i mindseta. I baš zato su nam ono uspešni povratnici ono uvek u fokusu, jer kao to su priče koje retko pričamo. Pričamo o tome kad je neko failovao, kad je neko jako uspeo nešto u inostranstvu. Ali ne pričamo o normalnim životima ljudi koji vode jedan zdrav život, koji radi neki svoj posao, s kojim su srećni, koji kao zapravo rade ono što bi većina nas volila. I onda te priče želimo zapravo da njima damo ovde mali ono celebrity spotlight baš na taj način. I to su i komentari ljudi koji slušaju, kaže hvala vam što ste podelili ovu priču, to nam je bitno. Tako da ajde ti slobodno polako, šta ti, gde, kako ti se slažu ove utisci, misli i sećanja, pa ćemo doći ćemo i do povratka u Srbiju. Naravno, prva želja moja kada sam poželjela da radim nešto van samo modelinga i van toga da sam bila student, što se negde podrazumevalo u mom životu kao student, i to je svakoj student, kao to je super, ali negde mi se smučio taj modni svet kada sam videla šta glad radi, šta se dešava sa devojkama koje nemaju džeparac, šta se dešava sa mladim osobama, što ženskim, što muškim, koji su u nekoj stranoj zemlji gde nemaju nigde nikoga. I onda sam se ja tu našla negde kao Marija Tereza, da ih negde skupim sve zajedno na jedno mesto i 2004.
14. 15. znači već 5 godina posle bavljenja modnim svetom i modnom profesijom sam napisala na parčetu papira ideju za startup ili aplikaciju koja dan danas posluje na svim kontinentima, ima preko 30-40 hiljada članova, a to su mladi ljudi koji su gladni, žedni bili i negde nesrećni. Ja sam povezala marketinšku priču sa jednom platformom koja ima s jedne strane bazu mladih modela potpisani sa svim svetskim agencijama koji su priznate i sa ugostiteljskim objektima, restoranima, ne znam, kafeterijama, teretanama, negde sportskim centrima, beauty mestima. I moja velika želja je bila da svaki prostor što se tiče ugostiteljstva i svega ima 2-3 kafe viška tog dana, a svaki model tog dana nema sebi da priušti kafu, jer ako čeka isplatu od bilo kog klijenta, da li je Dior, Chanel ili je neki od najvećih svetskih mogula, 3-6 meseci, u periodu ta tri meseca ili 6 meseci, taj model je gladan. Agencija apsolutno nema želju i volju da se bavi time, onda sam se tu negde pronašla ja. I bilo je jako teško jer sam par godina stavljala sa strane sav taj novac koji sam negde sačuvala i ulagala u nešto novo, u nešto drugačije što bi trebalo da pomogne ljudima. Tako da je to moj prvi dodir sa biznisom, Beauty Pass aplikacija koja je stvarno i dan danas jako, jako uspešna, ali tada mi je već modeling bio preko glave u smislu ne mogu da radim nešto što je toliko iscrpno, a sa čime ja nisam toliko zadovoljna osim što imam finansijsku satisfakciju. Tako da sam jedno 3 godine provela kreirajući Beauty Pass, tražeći bazu podataka od velikih svetskih agencija. Bila sam u dodiru sa svim devojkama, pre svega sa devojkama, pošto je baza počela tako, koje su bile u problemu, koje treba neko da sasluša, koje nisu imale ni roditelje, ni prijatelje, ni nikoga. Ja mislim da sam u jednom trenutku ja bila ta neka svetska drugarica koja je imala sam energije, imala sam strpljenje da saslušam te sudbine i da učlanim u svoju aplikaciju sve te devojke koje su mi dan danas zahvalne. Sećam se da sam došla jedne godine kad sam pauzirala malo modeling i bavila se samo razvojem aplikacije na casting u Milanu i sada su sve te devojčice sa svojim slikama stajale u redovima i sad sam ja njih pitala koja koristi moju aplikaciju, rekao devojke jel koristite aplikaciju i sve su se kao onako deca obradovala i mahala ja koristim i meni srce bilo puno, taj moment prosto nikad neću zaboraviti da sam iz neke svoje žvrljotine povezala dve sfere poslovanja i pomogla mnogo ljudi na svetu i dan danas te devojke nisu otišle stramputicom i nisu otišle u noćni život i u neke druge teške stvari zbog toga što su bile gladne, jer većina tih devojaka žena koje se danas bavi poslovnom pratnjom i nekim drugim težim sferama poslovanja i najstarijim zanatom su upravo bile gladne. I čekale su, bile su lepe i bile su zarobljene u tom predivnom svetu i bile su gladne i morale su negde da odu, da potraže pomoć, da li je to dečko sponzor, da li je to makro, da li je to na kraju krajeva, mnogo teških sudbina ima tu i ja sam istupila iz modelinga da bi nekome pomogla, to je bio prvi moj dodir sa biznisom. Tada sam dosta stvari naučila od programera, od kolega koji su taj ceo patenta radile sa mnom dan noć, naučila sam dosta o sistematizaciji bazama podataka i mnogo toga sam naučila praktično gradeći neku svoju stvar. Eto, to je prvi dodir sa nekim biznisom, da kažem. Manje više, opet, dosta sam porodici uvek pomagala kad god bi bila u Srbiji, ako se desi nešto da treba da se napiše neki ugovor, ako se desi nešto da treba da se, recimo, bavi nekretninama, uskakala sam kad god sam mogla. Tako da mi biznis nikada nije bio stran, aplikacija me negde odvela u sferu poslovne žene, da više nisam bila samo ta što se šeta, vrti, skida i oblači, nego da sam negde počela i ja da budem zrelija i da je više počeo da me privlači taj svet iza kamere i to neko stvaranje i ta neka budućnost i kreiranje svog tima i ljudi koji su pored mene i rasla sam sa mnogo mladih prijatelja koji su bili na početku, posle završetka fakulteta, negde smo se svi gradili kroz tu moju prvu aplikaciju. To je divno, ti si zapravo uspela da shvatiš, da zapravo objediniš nešto što je bio, mislim, jedan vrlo onako filantropski pristup, a to je i dobročiniteljski zapravo, gde si ti kao, aha, čekaj, ja sam identifikovala problem, ti imaš modele koji moraju da gladuju, jer kao čekaju neku isplatu, imaš restorane, ti si zapravo uvezala dve potpuno logične sfere kroz nešto što je bilo ono,
tehnološko rešenje koje imaš na telefonu, ali si usput naučila to i kako se gradi tim i kako se komunicira sa ljudima i kako se sistematizuju stvari. I kako se ide na sastanak. Kako se ide na sastanak, naravno, kako se pregovara. Kako se pregovara. Kako se pitaju investitori, kako se rade sve te neke stvari. Ali sad, meni je zapravo zanimljivo da vidimo sad to sve nekako, ja mislim, kad se dešava u trenutku, to valjda doživljavaš kao, ok, kao ovo sad mora, to tako ide. Naravno. Da ti je neko rekao šta sve takav poduhvat podrazumeva, vjerojatno bi se malo više uplašila, razumeš? Ja pretpostavljam da kad smo mladi malo lakše ulazimo u te stvari, jer kao nekako, ma možemo, kao idemo, guramo, kao to je to. Da ti je neko zapravo sad s ovim godinama seo ispričao sve šta ćeš morati da uradiš, da li misliš da bi uopšte ušla tako lako u celu priču? Pa znaš šta, pre svega sve što se radi iz srca, sve što se radi negde sa nekim ciljem da se poboljša i svest ljudi i stvarnost i ovaj svet u kojem živimo, mene veoma vozi. To je neki drive koji imaš valjda urođeno, ta neka empatija koja se u današnje vreme veoma gubi, empatija prema ljudima, empatija prema životinjama, empatija prema svetu generalno. I onda sam imala tu paralelu gde su nas šikanirali kao decu iz nekog stranog i dalekog sveta. I onda sam ja shvatila, ali ja to ne želim da to tako bude, šta ja kao pojedinac mogu da uradim. I sećam se kao dan danas, ja sam prevrnula papir u nekom restoranu i krenula da crtam šemu zašto bi to tako trebalo da bude i kako bi to trebalo da bude. I sećam se jednog prijatelja koji mi je dan danas saradnik, dosta je stariji od mene, i gleda on klinku neko kako nešto šara i kao voži, bit će to tako. Naravno, roditelji nisu opet razumeli šta znači aplikacija, kao gde ćeš da trošiš pare za neke internet stvari, znaš kao to ne ide. Tako, bavi se, ne znam, nekim solidnim poslom koji postoji, nemoj da se baviš nekim online stvarima. I tako, mnogo je bilo ljudi protiv, mnogo je bilo klijenata iz stranog sveta koji su napredni u tehnologiji, u aplikativnim softverima i sistemima, da ja njima objašnjavam razvoj aplikacije i oni me bledo gledaju. I zato što sam mlada, i zato što dolazim iz sredine iz koje dolazim. I apsolutno nisu imali poverenje ni u šta što ja pričam ili predstavljam. Da bi par godina kasnije isti ti ljudi molili da dobiju opet deo te aplikacije, da mogu i oni da pomognu nekim drugim ljudima. I tako, to je jedan jako težak put bio iz tog napornog modelinga, da kažem, koji je bio fizički samo iscrpan. Bolite noga, bolite leđe od stajanja, ali to negde brzo prođe. Do tog negde mentalnog bola, da tebi ljudi ne veruju, da tebi ljudi gledaju ko kling, šta će ova mala, šta ti tražiš tu? Do te mere da sam recimo imala susret sa vlasnikom Fashion TV-a, svi znamo gospodina, onog malo širog čiku, koji je slušao moj pitch vezano za aplikaciju u centru Pariza u hotelu i sluša. Kaže ovako, a što se ti, sine, ne udaš? Šta se ti baviš biznisom uopšte? Što se ti, sine, ne udaš? Mlada si, lepa si, ja ti to savjetim. Teško ti ovo, naprvo ti ovo. Što bi mene negde opet okuražilo. E, sad ćeš da vidiš kako ću da napravim sve to i kako će to uspeti na svetu. I stvarno jeste, znaš, da kucam na drvo, taj jedan prvi projekat je bio dosta naporan, dosta neprospavanih noći, dosta ulaganja finansijskih, dosta izgubljenih nekih sati, dana, godina, ali opet sam veoma ponosna da takva jedna aplikacija i dalje postoji i postoje i dalje neke druge ideje da se i zdravstveno neko osiguranje za modele doda na takvu platformu, jer je to veliki hendikep po kome niko nikad ne priča. Ti kad dobiš radnu vizu, apsolutno, ne daj Bože da te zaboli nešto u nekoj stranoj zemlji, mnogo je naporno, mnogo je skupo. Eto, to su te neke prvi koraci, da kažem, filantropije i biznisa koji su mene negde izgradili, dali mi jelan da nastavim dalje u biznis. Dok si radila na aplikaciji, gde si bila, gde ti je bilo sedište, uslovno rečeno, mislim, gde si najviše vremena provodila? Bila sam na relaciji London-Beograd. Bila sam na relaciji London-Beograd i to je jedan od poslednjih, da kažem, putovanja moje kada sam živala baš negde drugde. I tada sam živala u Londonu i stvarno sam volila taj grad. Ivan je, Evropa je stvarno po meni dalje jedan od najljepših kontinenata i super je sve bilo. Međutim, tada je krenulo da se, što uvek kažem, negde te život vodi gde smatra da trebaš da ideš. Nisam mogla da dobijem tu neku sledeću radnu vizu, iz tog razloga je moj povratak u Srbiju se i desio. I svake godine sam imala radnu vizu na godinu dana, koja je bila normalno produžena, bez problema, i te godine dobijem radnu vizu na 3 meseca. I kao, šta ću sad da radim?
ja živim tamo, poslujem, sa 3 meseca ne mogu, ni to ni tamo. Sad je postojala ta neka malo duža komplikacija pravljenja te vize i malo neki duži period čekanja i posle Brexita se dosta tu stvari izmenjalo i na kraju krajeva ja sam sačekala, eto, razrešenje te vize u Beogradu i dolazim u Beograd posle nekih 8-9 godina svog života u inostranstvu, u Beograd koji je totalno promenjen, Beograd koji je drugačiji, Beograd gde svi pričaju engleski jezik, Beograd koji nema toliko rupa na putu, Beograd koji apsolutno postaje jedna mala metropola gde su inostrani ljudi srećni, zadovoljni, gde se svi smeju, gde nema nervoze i gde nema te neke historije koju pamtim kao dete koje je odrastalo ovde, dete koje je odrastalo u 90-ih, dete koje je čulo i bombe i gluposti i iskusilo neke stvari. Mislim, kao dete 93. mogu da zamislim šta sam jela, čime su me hranili. I uvek je ta Srbija za taj period odrastanja bila nama naporna. Odrastala sam u Pančevu gde smo nosili gas maske u nekom periodu. I onda taj svet je totalno bio ono haotičan kao iz nekog filma, da bi se vratila 10 godina kasnije i videla da je totalno sve procvetalo, totalno je sve drugačije. I drugim očima sam počela da posmatram svoje okruženje i počela sam da se radujem svakom danu u Beogradu. I uopšte nije u mom životu, više mi nije nedostajao ni taj London, više mi to ludilo Njujorka nije prijalo, tako mi je prijalo. Prijela mi je ta šetnja kroz te male neke ulice Pančeva ili Beograda ili Novog Sada i negde sam se možda emotivno rechargeovala, kako da kažem, dok sam negde na zapadu bila uvek stranac i neko ko startuje sve iz početka. Ovde sam obe ručke nekako bila prihvaćena, što u okviru svog društva, prijatelja, budućih nekih saradnika, 2-3 neka lepa projekta sam radila ovde čim sam došla. Onda je postojala opcija da li da se vratim za London ili da prebacim deo firme za Beograd. Programeri su svakako bili ovde i da neke stvari radim online. I onda sam i to iskusila, da sam shvatila da bilo kakav posao može i tekako lepo preko interneta da funkcioniše. Tačno. I da mogu te sve neke stvari koje radim, fizički ne moram da živim negdje u nečim malim sobama ili stanovima, mogu da živim u svom komforu, a opet preko tog interneta ili telefona i nove tehnologije da držim sve konce u rukama. Tako da sam to shvatila i stvarno sam drugačije počela da posmatram svoj svet, svoj život i negde Beograd me nekako fino zagrilio i fino prihvatio. Eto. To je baš lepo, znaš, ja uvijek imam, ljudi često postavljaju pitanje kada odeš negde i kao i vratiš se, kao što si se vratio? Ja kažem, uvijek je mnogo razloga. Često su razlozi zašto odiš i zašto se vraćaš malte ne isti, samo u različitim životnim periodima, različite stvari te na ispunjavanje na drugi način. I onda nekako emotivno si uvek vezan za svoju zemlju, nekako pripadaš tu, to je kulturni kontekst u kojem se osjećaš dobro. Ali je super kada nekako dođeš u to i onda shvatiš da zapravo ovde ima i prilika i ljudi s kojima možda sarađuješ, nekih super kvalitetnih ljudi koji isto imaju međunarodno iskustvo pa su se vratili pa ovde rade nešto, sa kojima zapravo možeš isti jezik da koristiš, koji imaju sličan mindset, koji imaju koji razmišljaju na način na koji ti razmišljaš, koji razumeju da možeš da radiš i te stvari paralelno i da sve bude uspešno. Kako je tebi taj, da li ti u tom poslovnom smislu Beograd isto bio neko iznenađenje u smislu ljudi sa kojima si sarađivala kada si se vratila? Ili i tu možeš recimo da ispratiš promenu u prethodnih par godina, kakav ti je vibe, ili se nešto tu promenilo, na bolje ili na gore, sve jedno? Znaš šta, mislim da smo veoma postali otvoreni mnogo, u odnosu na tu neku konzervativnu sredinu koju ja pamtim, te neke profesore koji su me šikanirali, kao šta ti misliš, ti si vadal, sve su kurve, izvineš, i baš su bili protiv toga i nekako nisam imala priliku ni da studiram šta sam želela, zato što su me stvarno šikanirali iz razloga što kao ne može radnik, ne može i student i radnik i tako, da bi danas mnogo ljudi mladih i studiralo i radilo i bavilo se svojim nekim, da kažem, i sportskim aktivnostima i opet su uspešni i studenti i danas su uspešni svojim porodicama i uspešni radnici, tako da sam srećena da ova sredina se gradi u nekom drugom smeru u odnosu na pre 10 godina i apsolutno mislim da nema veze sa, ne znam, nekim finansijama ili politikom, jer se time generalno ne bavim,
nikad me to nije interesovalo, više mislim da ima, da ima veze sa tim da smo kao mladi ljudi koji su obučeni što se tiče i novih tehnologija i pa internet mi je dozvolio da se negde edukujemo i van školstva i uz školstvo, da smo tu negde postali svi jači, prodorniji, da se naš glas više čuje, da mladi imaju više prava, da žene imaju više prava i da apsolutno ljudi koji dolaze sa drugih strana sveta shvataju da je Beograd jedna, Beograd ili Srbija, da je jedna divna sredina gde se svako može da nađe svoj delić i poslovnog života i privatnog i da ima mesta za sve koji hoće da rade, da se trude. Da je to nešto što sam ja videla i sad kad uporedim evropske velike gradove ili Ameriku, nekom velikih težina koji smo doživjeli, pandemije i svega toga, oni su svi toliko sad sa tako jakim, da kažem, jakim ekonomijama, nekako su ogoljeni, nestabilni, u strahu, negde su nepronađeni, dok jedna ovako mala sredina super funkcioniše. Mm. I to me negde, ne mogu da kažem da me ne poražava, ne želim ni da jedan kraj sveta bude ugrožen, ali me negde ohrabruje da je to dobar izbor koji sam ja odabrala, da stvarno ostanem ovde i da rastem sa ljudima iz svog okruženja i da pozovem ljude sa kojima sam delila i život i ovaj, stanove u inostranstvu da dođu da žive u mom gradu, jer je ovde mnogo dobro. E, koliko si ljudi odazvalo pozivu? Pa verovao ili ne, mnogo ljudi je došlo na vikend da vidi Beograd, što se tiče mojih prijatelja i evo dan danas, par godina kasnije, tu su. Tu su još uvijek strava, da, to je baš lepo. I uvijek volim kad uspemo da kao pozovemo nekog, da ga zarazimo sa tim beogradskim ono, virusom ili da, sa srpskim virusom, znaš, i Novi Sad je sad isto postao... Naravno, Novi Sad je prednog jedan grada. Ljudi dođu i onda kao odu Novi Sad i kažu, više mi se dopada Novi Sad, odnosno na Beograd, e, isto je super, i kao tako da ono, imaš, možeš da pronađeš ono svoje mesto u zavisnosti od toga šta ti prije, ali mi je baš drago da se to dešava. Mislim, sve više čuješ zapravo različite strane jezike na ulici Beograda. Naravno, i sad nekako absolutno, postao... Da. Izvinite, meni pretupno. Da, samo napred. Ok, ti si sad, vratila si se i ovdje si sad počela na svoju novu priču. Šta je to na čemu radiš sad? Šta ti je sad fokus? Pre tri godine, pre korone malo, to jest kada sam se vratila, prvo sam se bavila filmom i serijama. To je bilo nešto što je pronašlo mene i od čega nisam bežala. Naravno, taj rad ispred kamere mi je poznat. Nikada nisam želala da budem sad nešto glumica, osim onda kad sam bila dete, kad sam želala sve to medijski da popunim. osim tog perioda nisam sanjala o tome, sada ću ja da se bavim glumom posle mode, jer mi je mode dosta bilo u smislu, dosta umetnosti za moj život. Da. I onda ne bih sada skačem iz jedne umetnosti u drugu i da opet budem na nekoj ivici, jer je uvek bilo negde na ivici. Jedan dan radiš, drugi dan ne radiš i obrnuto. I onda sam bila u dve, tri serije koje su nešto duže trajale. I tu sam se negde okušala ispred kamere u dužem periodu, gde je opet bilo mnogo zanimljivo, jer kao od tog statičnog manekinskog života gde ti ćutiš sve vreme, ja sam nešto mogla i da kažem. Tako da je to bilo veoma zanimljivo iskustvo, tako da me Beograd očekao sa nekim novim zanimljivim stvarima. Nakon toga jedan period sam imala priliku da se bavim novinarstvom. To je nešto bilo kratkotrajno, ali opet lepo iskustvo, super iskustvo, negde drago i sa druge strane opet sam negde volela, želela sam da i dalje nastavim taj kao medijski posao, ali i to je bilo kratkog daha jer je vrlo, vrlo lako zamenjivo i treba mnogo vremena, mnogo živaca i mnogo snage da se postane jedan ozbiljan voditelj i nekolicina ih je na svetu, kamoli u ovako maloj sredini sada se borim sa vetrenjačama, tako da mi ni to nije bila preterana želja. Opredelila sam se tada za marketing, radila sam kao freelancer na više projekata i učila sam kroz firme, kroz poslovanja i sa mlađim kolektivom i sa starijim kolektivom i posle par godina sam shvatila, aha, dovoljno sam zrela, dovoljno se razumem u taj novi svet digitalnog marketinga i želim da pokrenem svoju agenciju. Nazvali smo je Ideja iz razloga što nam mnogo ideja fali. I u svakom trenutku životnom na neka nova ideja fali i iz tog razloga je Ideja naziv moje kreativne agencije koju sam pokrenula sa partnerkom Ivanom. Ivan isto dolazi iz sveta mode i sveta ekonomije i sveta biznisa i negde smo spojili tu ljubav prema umetnosti, modom i negde poslovanjem.
Tako da je sad ta priča dosta lepo startovala. Mm-hmm. Uprkos koroni i tim nekim problemima koji su se dešavali u samom startu, taman smo se zalaufale i krenule i kao, sad će svi projekti da se otkažu, ova godina se ne računa i to isto bio jedan udarac, ali opet i način da stasamo kao mlade preduzetnice, dešavaće se i ovakve stvari na koje mi ne možemo da utičemo, i ratovi, i problemi, ajde da vidimo kako ćemo da poslujemo i kroz to. Tako da je to bila jedna jako fina vežba za živce i za generalno rast i razvoj, ali ideja je to sada broj skoro 5-6 članova. Jako sam ponosna na svoj tim, to su mladi grafički dizajneri, ljudi koji se bave digitalom, ljudi koji se bave programiranjem, kliktanjem, obožavam svoje kliktače i koji ispunjavaju na sve načine ono što se danas traži na tržištima i koji pomažu brendovima da rastu i pomažemo generalno ljudima da neke svoje ideje realizuju i da biznisi budu uspešni širom sveta. Ima jedna stvar koju smo pričali, koju sam sebi dao kao mentalnu belešku da moram da pomenemo, jer mislim da je jako bitna i mislim da je jako lepa, a to je da ti nikad nisi zapostavila svoj filantropski rad, odnosno nikad nisi zapostavila taj moment da u nekoj sredini, ako možeš da uradiš nešto dobro, uradiš nešto dobro. Da, apsolutno. U nekom trenutku to je jako čudno, kažem, verovatno sam u nekom drugom životu bila mnogo, mnogo uspešnija i bogatija i verovatno sam bila neka vojvodkinja koja je tako davala šakom i kapom kao Robin Hood, ali u nekom drugom sa Asija pijedestalom. ne znam uopšte kako je došlo do toliko privrženosti za tu filantropiju i to davanje. Stvarno u mom okruženju nema puno ljudi koji se bave time, čak šta više mnogo ljudi je prokockalo te šanse kada su navodno želeli nekome nešto da daju pa su završili za rešetak, kada su krali pare i sve i svašta. Onda smo okruženi takvim nekim stvarima koje su jako prisutne i jako poražavajuće, a onda ja dolazim kao neki mlad čovjek, ja nemam preterano puno, ja stvaram. Ja i dalje pravim i svoj neki budžet i svoj neki pravac što se tiče posla, a opet dajem, imam potrebu da dajem, jer je to negde jače od mene. Ove godine uz ideja kreativnu agenciju smo pokrenuli ekološku manifestaciju koja se zove Sunset Fashion. Uh-huh. Naravno, Sunset Fashion by Ideja, opet je ideja tu prisutna i skupili smo donaciju za eroziju Ade Bojane. Napravili smo jednu super modnu reviju, 14 dizajnera učestvovalo na samom ušću Ade Bojane, jer smo čuli kada smo boravili tamo, moja koleginica Ivana i ja, koliko je u stvari teško da se zadrži cela ta obala, jer je prošle godine 10% obale nestalo. I da su to neki faktori što prirodni, što faktori koji ljudi rade, recimo kada se završi letnja sezona, kradu pesak i onda se zato dešava erozija i onda se pomeraju granice i onda nestaje deo ostrva i nestaje ta divna priroda i nestaje to zelenilo od koga mi svi dišemo i živimo. I onda kada sam takve neke podatke saznala, dobila sam opet, ja kažem, taj inat i tu želju da vidim na koji način ja mogu da doprinesem. I stvarno smo imali jednu fenomenalnu uspešnu reviju sa domaćim i stranim dizajnerima, ljudima koji se bave ekološkom modom, koji se bave zelenom modom, koji su bili deo tog, da kažem, modnog spektakla, i pod otvorenim nebom smo imali divnu modnu reviju gde smo koleginica Ivana i ja stvarno sa svojih 10 prstiju sve to organizovale, naravno s podrškom nekih prijatelja koji su bili tu uz nas, ali ja mislim da je to bio opet još jedan, da kažem, izazov za nas ili challenge, da kao stvarno kad imaš ideju i radiš nešto iz srca, desit će se. Za kraj, dva pitanja koje volimo da postavimo našim gostima. Prvo je da imaš čarobni štapić, šta bi promenila u ovoj sredini? Šta god da je. A druga je koju si knjigu najveći broj puta kupila kao poklon ili neki muzički album koji si najveći broj puta preporučila ljudima da sluši. Može i jedno i drugo. I možeš da odgovoriš na jedno ili na drugo pitanje kojim god redosledom hoćeš. Čarobni štapić je ovo fenomenalna stvar.
Yes. To smo uvek svi sanjali, mislim da nema osobe na svetu koja nije, ko nije probala. Ja često imam to i dalje, znaš. I da, i dalje se nadam da će se desiti. Ne, ja često zamišljam sad da imam čarobni štapić, šta bi promenio, kada vidim nešto što mi smeta ili nešto bi volao da bude drugačije. Ja često imam taj mindset, ne ode to u realizaciju, nego kako? Se... Kako ne ode? ali budemo zvano, sad kad bi ovo mogu da promenim. Neke tih stvari postanu projekat, ali većina stvari ostanu na tome, ali nisam to ispustio. Šta tebe? Šta bi tebi u ovoj sredini, u ovom društvu, da možeš da promeniš, da sutra važi neko novo pravilo, šta bi bilo? Pa novo pravilo, mislim, volio bi više pravila. Znaš, ja bi svom čarobnom štapiću dala podugačku listu, ovako slušaj štapiću, trebaš to i to, to i to. Ne, apsolutno, najviše me možda poražava ta ljudska nebriga, sebičnost. Kako da kažem, poražava me kada ljudi ne doživljavaju sredinu u kojoj žive na način na koji bi trebalo. I to u svakom delu sveta. Kada sagovornik ne sluša sagovornika, kada nas ne interesuje svet oko nas. To možda dolazi iz nekih kulturoloških razlika, možda nekih, da kažem, mentalnih, drugačijih sklopova ličnosti, ali dolazi i do možda nekih finansijskih faktora koji su tu, pa kao čovjek je nesrećan, nema novac, pa je besan na svet. Ali kada bi mogla ja to jednim čarobnim štapićem da povratim tu saosećajnost koju su ljudi negde izgubili, volelo bi da se to desi. Da više vidimo, da jedni drugima budemo tu, da budemo podrška sami sebi, pa onda svim drugima, da negde više budemo, da kao ljudi budemo više, da kažem, ljudski, kako da kažem. Globalna injekcija empatije. Globalna injekcija empatije, definitivno, iz razloga što je to na kraju dana jedino što mi imamo. Znači, ta neka energija i sinergija koju razmenjujemo u svakom trenutku tog dana, osim kada je naravno čovek sam, ali tada smatram da čovek treba da bude onako blag prema sebi, nežan, nasmejan i da nedostaje te empatije i neke ljudske, dobre, pozitivne energije. To nam nedostaje više nego bilo kakav gas ili, ne znam, sad da kažem, nova tehnologija ili bilo kakvo novo radno mesto. Mislim, kada je čovek negde ovde u srcu i duši i u svom mozgu sastavljen i miran, da je to nešto najbitnije na svetu. Knjiga ili album? Knjiga ili album, to je veoma, veoma teško pitanje. Što se tiče muzike, od Silvane do Nirvane, apsolutno. To je isto moja velika ljubav, muzika, i uzet ću mikrofon gde god mogu, i karaoke su bile jedan period mog života gde sam bila karaoke kraljica i apsolutno sam pevala sve glasa svaki vikend. Da li je to bio karaoke town, Chinatown u Njujorku ili Koreatown u Los Angelesu, to su bile moje glavne zanimacije. Što se tiče jednog albuma, jako teško. Pre bi se vratila možda na neki Discman, pa bi neki dobar mix dala nekome. Aha, jer sam strava, kao klinka super. Spavala sa kao slušalicama i kao Discman, moj mix, sa torrenta se sve skida. I dan danas bi to poklonila nekome, taj neki super, dobar mix super. Kao... Fantasy, kao poklon. Što se tiče knjiga, tonu sam ih pročitala, zaboravila... Vratila se njima, mnogo knjiga sada čitam posle 10-15 godina koje nisam razumela u periodu tog nekog odrastanja, knjige koje su nam bile naporne, teške, Rat i mir i Ana Karenjina i sve te neke teške stvari koje sad uviđam na drugi način koliko su to divna dela i Meša nam je bio loš, Ivo Andrić i sve nas je to negde smaralo da bi danas čitala te stvari, podvlačila i negde se poistovećivala sa nekim junacima. Knjiga koju sam možda najviše puta negde zabeležila ili kao podvukla je definitivno Secret ili Tajna, koju uopšte ne mogu da je nazovem da se nešto kao knjiga ili neko posebno umetničko delo, više kao podsjetnik za nas same, koji su to mehanizmi koji sami možemo da, kako možemo sami svoj život da poboljšamo. Nemoj da izgovaraš stvari koje počinju sa ne, neću, ne mogu. Necessary Netherlands i da te neke negacije apsolutno treba izbaciti iza korišćenja, da čovek treba sam sa sobom ponekada popriča, da da sebi snagu, da veruje to što radi. I ta knjiga, mislim da više od bilo koje knjige na svetu ima te energetske prizive lepih misli i stvari, tako da moguće da je to knjiga koja mi je onako negde ostala
najviše u sećanju. Super. Hvala ti mnogo, ja sam baš presrećen što si odvojila vreme danas za nas. Jako se radujem svim nekim novim stvarima koje ćeš raditi, kako sa svojim timom u okviru agencije. Želim vam da rastete i da primate neke super ljudi iz inostranstva koji se vraćaju. Da povratnike inkorporišete u tim. Naše vrata su otvorena. Super. Javit ćemo ti se onda i po tom osnovu. Uvek ima prostora za saradnju. Nama se uvek javljaju neki super mladi ljudi koji planiraju povratak. Slaću CV-eve tebi. Obavezno. I ništa, hvala ti mnogo, u kontaktu smo i pratimo, mi volimo sa našim povratnicima i sa ljudima koji nam dođu u podcast da, ono, da se povežemo i da ih ono, držimo kao malo vode na dlanu, da gledamo šta radi, čime se bavi i to, kad god bude neka prilika i da pričamo ponovo i da se družimo i da razmenjujemo iskustva. Ovo nam je sad bila ono, ulaznica za to, nadamo se da ćemo ti imati na nekom budućem podcastu pa da pričamo o nekim novim uspesima i nekim možda u nekom drugom formatu. Jako se radujemo i hvala ti još jednom što si bila gost danas. Hvala vama, divni ste i stvarno je ovaj vid priče i tekako bitan i tekako važan i voljela bih da svi mladi ljudi koji su negde bili u inostranstvu vratili se ovde, podelili sa vama, to je sa svima nama i velikim auditorijom svoje priče, jer na taj način opet ta empatija i ta ljubav i ta budućnost i sreća može da opstane. Ulivamo neku dobru energiju. Ulivate predivnu energiju. Hvala puno. Super, hvala tebi.